Ovaj stan porodice Spasić. Teren njihov svakog dnevnog nerazumevanja. Mesto da problemi svakog od njih izbijaju u prvi plan. Ali ipak, verujte mi na reč, rešenje ovih problema vrlo su jednostavna. I bez obzira da li ste roditelj ili dete, možda baš u ovakvim situacijama prepoznate sebe. Idemo. Baba mora da konkurišeš, ama ne konkurišeš, on nije postao zlat. Nема, se ne krga. A ne povedemo šta ti treba, ti si normalan. Aj, gdje ćeš? Šta je bilo? Baba, igramo košarci i ako hoćeš ti košarski, moramo na maskembal, šta ti treba? Ajmo na Đurđeve stupove, samo da... Stani malo, molim te, samo malo. Preveš mašinu. Snima. A ti su igračke, šta ti treba? Mama, šta si rekao? Izađi ovamo ispred strane, s ove leve i s desne strane. Ej, momci, šta si treba? Baba, Jesse, stanite molim vas. Operite ruki sa mnom. Naprani ruku. Bato, ajme naprani ruku. Ovdje cveće. Šta ti treba? Igramo košarci, šta ti treba? Mislim, da razumem. Idi prosto plati. Ajmo na pranje ruku, baba. Ajmo. Sad ome. Drži ova. Na to. Spusti dole. Spusti opet. Gde si? Mama, on je Instagram profilu. Mama, evo Instagram profilu ako hoćeš zadruzi. Ja ću preživjeti čovjek koji je u unutrašnjosti ljubi. Dragiša Mišovića. Bolnica Dragiša Mišovića. Yes. Mama, on je dečaci u školu, što ti dao učenika. Dobro, dečaci idu u školu, deca idu, a ćeš ti da ideš u školu? Ne znam škola. Zašto ne znaš? On je 5. razreda. A, sad završavaš 1. godinu srednje. Treba da idemo u školu. Ako hoćeš ne pitaš, moramo leve i desne strane. Da idemo da se upoznamo s profesorima, da upoznaš profesora. Da upoznaš profesora, Ziki. Jelena. Dobro, Jelena, imaš profesora Eska, profesoricu Mersiju. Mersi, jeste? Profesor Zeko, da ih upoznaš. Jeste. Imamo profesoricu iz prakse. Jeste. Baba, gdje si na pranje ruku? Ajmo. Pa svaka je umorna. Gledaš sa ove leve i desne strane. U kola. Gledaj kola. On je u kola. U baba u hodnik. Mama, ovdje je računao elektrotehnika. Mama, on je računao elektrotehnika. Mama, elektrotehnička računara.
Ne znam da li se ona zmaja. Mama ne znam da li je zmaja. U posudu za pečenje. Mama, u posudu za pečenje. Hm? Mama, on je jugoistočne Republike Srbije. Pa ti si glup. Da ponovimo. Kako da napraviš kuću ispred kvadrat i trougao? Aj, ne. Ne ograbo, molim te, samo da sedneš. Nemoj me dirat za bradu i deš mi na živce. Ma, baba, gdje si? Ajde, buci se sam, malo. Anja, babo, sad ću. Sklanje, baba, ajmo sad opet. Pa, ne znam šta te briga s njim. Baba, mislim da je tim košarkaškog kluba Crvena zvezda. I naravno čast mi je da predstavim i treći član žirija, uoči tog gosta ovoga puta je izvrstan gost. Reč je o mladoj dami, pevačici, uspešnoj, izvoli dođi, Milena Sjeranić. Dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, budete našla. Kako si? Jako dobro, hvala. Se sviđa ovde naš studio? Da, jako interesantno, sve onako lepo uređeno. Drago. Predivno. Pretpostavljam da si ti jedna prava šopingholičarka. Naprotiv. Ne znam, uopšte. Mama, on je mehanizacija. On je mehanizacija specijalista. Baba, a mehanizacija specijalista, on je predivno. Mama, pa on je tehniku koliko bili. Ustani, baba, ustani opet. Ustani. Stara. Evo para, gledaj vam. A stara, šta ima veze? Dobro, ajde završi snimak. Ne znam. Dogovorimo. Evo, farmerice, samo da obuči. Ustani opet, bato, ustani. Snima se, to se dobro neće. Šta, što te bolite? Legli malo Pa, stavi tu, ustani opet. A da, pola 5, kako se Pa, trve. ajde sat vremena u pola. Ustani opet, baba, ustani. Pa kasnite, Ahmede, izađite vama sad ispred. Ajde. Imam tu i belog mesa, imam i teletina. Teletina, mama, teleti.